Nadzorni odbor Elektroprivrede Srbije usvojio je predloge izmena osnivačkog akta i novog statuta, što je deo procesa prelaska EPS-a iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo. Ministar financija Siniša Mali, dan posle odluke Nadzornog odbora, najavio je strategiju za razvoj EPS-a do kraja maja i rekao da nema govora o privatizaciji tog preduzeća, jer ono mora da bude prava lokomotiva razvoja Srbije. Zbog čega EPS sada prelazi u akcionarsko društvo, razgovaram sa Jelicom Putniković, urednicom portala Energija Balkana. Dobar dan, hvala što govorite za Euronews. Hvala na pozivu. Pa, pre svega, ovo nije prvi pokušaj transformacije EPS-a. O tome se govori već dugi niz godina, možda i više od jedne decenije. Koliko je država odlučna da to ovoga puta isprovede u delo? Pa, u pravu ste. Neke 2013. i 2014. je bilo malo više priča oko svega toga, onda je sve zamrlo i imali smo jednu situaciju u kojoj je EPS kao javno preduzeće funkcionisao dok nije krenula ova kriza decembra 2021. godine, kada je na neki način se u javnosti malo više pričalo o tome kako je EPS-om upravljeno i sve to. Ali da kažemo da sama transformacija javno preduzeće akcionarsko društvo zapravo ne znači puno. Država je bila, da kažemo, onaj ko odlučuje šta će se raditi u EPS-u, ko će biti na rukovodećoj poziciji, ko će biti u nadzornom odboru od 2000. na ovamo. Bilo je tako i bukvalno od kada je EPS nastao od one Združene elektroprivrede Srbije početkom 90. godina prošlog veka. I sad sve ove najave da neće biti privatizovan, da ćemo imati profesionalni nadzorni odbor, profesionalni menadžment, sve su to mogli uraditi i ranije. Tako da ja ne znam šta su čekali do sada, jer imamo jednostavno, znači sad kao da se pravdaju zašto je EPS bio u takvoj situaciji, a s druge strane na neki način kao da omalovažavaju ovo što je ovo poslovodstvo EPS-a uradilo od te krize, jer mi smo videli da je pred kraj prošle godine EPS počeo da izvozi struju, izvozi evo, tri meseca su prošla u 23. i što je najbitnije, to je mnogo bolji rezultat nego, na primer, pre korone, jer nekako sve računamo pre korone, posle korone. I sad kad nam, a znamo da je prošle godine bilo puno priča, Norvežani, šta će oni savjetovati, oni prave neki plan. Ali ja bih podsjetila, naša država je počela još za vreme prethodne vlade da pravi strategiju razvoja energetike. I znači, ako država ima ideju, pogotovo sad sa ovom energetskom krizom, da napravi jake kompanije i EPS i Srbijagas, onda mora najpre da uradi tu strategiju razvoja. A tu su bili odabrani loši izvođači, neki Grci su bili angažovani i u stručnoj javnosti nisu baš pohvalni komentari na njihov račun. Ne kažem da su Norvežani loši, ali mi imamo i u čak i u toj norveškoj kompaniji neke naše ljude koji rade ili kao spoljni saradnici ili uopšte su angažovani. Mi imamo naše ljude u Svetskoj banci, u nekim veoma jakim institucijama. Znači, imamo dovoljno stručnjaka i energetskih i finansijskih koji su mogli napraviti i strategiju razvoja energetike i sad evo tu strategiju koju čuli smo bit će do maja gotova. Dakle, mislite da bi ljudi iznutra mogli da urade bolju strategiju nego konsultanti iz Norveške, odnosno stranci? Pa ja zaista to mislim. Zašto? Zato što neko ko je ili radi na... Ne moraju to biti ljudi, pošto pričamo o kompletnoj energetici, ne samo o elektroprivredi Srbije, ne moraju to biti ljudi samog EPS-a. Imamo mi institute, imamo na fakultetima ljude koji su stručni. U krajnjem slučaju imamo naše ljude koji su u inostranstvu i koji, ja znam neke koji su dolazili u Srbiju, nudili se vladi Srbije, ali nisu bili primljeni da dođu i da mogu da pričaju i kažu evo ja savjetujem oko toga to. A da se vratimo sad ovom prelasku EPS-a u akcionarsko društvo. Može li to pretvaranje EPS-a u akcionarsko društvo da utre put privatizaciji Elektroprivrede Srbije? Apsolutno može. Mislim, u principu, znate... Jer ministar financija kaže da nema reči o prodaji. Pa, za sada nema. Ja se nadam da će tako ostati. Dobra stvar je, na primjer, Elektromreža Srbije je kupila deo akcija u Elektromreži Crne Gore. Znači, akcionarsko društvo EMS je postao suvlasnik u nekoj energetskoj kompaniji u regionu. Ali isto tako je mogao neko da odluči da
proda deo našeg EMS-a. Nije, na sreću. I nadam se da se to neće desiti sa EPS-om. Zašto? Evo, ova kriza je pokazala, ako je država vlasnik energetske kompanije, ona može da donosi u kriznim situacijama zapravo odluku i o nabavkama nedostajućih količina energenata i o cenama i o svemu, da bi sačuvala privredu. Jer bez EPS-a koji je jak, mi zapravo nemamo ni domaću privredu, a nemamo ni one argumente kojima pozivamo strane investitore, dođite ovde, imate jeftinu struju. Da. Čuli smo i od ministra finansija Siniše Malog da nema reči o prodaji EPS-a. Isto to govori i predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Međutim, on kaže da neće imati ništa protiv da ako neko hoće da uđe sa 10% vlasništva. Može li se dogoditi upravo ovo što ste rekli da mislite da ne bi bilo dobro da se neki delovi EPS-a privatizuju? Pa već godinama unazad do 2000-te na ovamo dolazile su delegacije iz raznih delova sveta koji su bili zainteresovani na Đerdap. Neće niko kupiti sutra ni kopove uglja, ni termoelektrane. Dakle, šta je to u EPS-u što bi neko bio zainteresovan da kupi u ovom trenutku? Pa to su hidroelektrane Đerdap 1 i Đerdap 2, hidrocentrale na Drini. Znači, to je ono što proizvodi zelenu struju. To su kapaciteti koje sad imaju licenciranu proizvodnju zelenih kilovata koji mogu da se izvoze u Evropu bez plaćanja CO2 taksi. Znači, neko sad, na primjer, ima dosta stranih kompanija koje posluju u Srbiji i oni od EPS-a hoće dogovor, ugovor da im se isporučuje baš ta zelena struja. Zašto su još te elektrane najprofitabilnije? Vi imate reverzibilnu, znači imate reku, imate Đerdapsko jezero ili imate akumulacije na Drini, odakle jednostavno gde se čuva voda i kada je struja najskuplja, vi ćete moći onda najviše da zaradite kad je proizvedete. A u slučaju da se to dogodi sada u domenu teorije, razgovaramo, da li bi uvođenje tog nekog manjinskog partnera dovelo do profesionalnog upravljanja Elektroprivredom Srbije, jer bi on sigurno bio zainteresovan da ona radi profitabilno i šta bi to značilo u tržišnim uslovima, odnosno koliko bi onda EPS morao da funkcioniše tržišno i da svi skupa plaćamo cenu struje koja bi bila veća. Pa, što se tiče same privatizacije, evo, francuski EDF je u ovoj krizi zato što je bio delimično privatizovan, zato što su vlasnici, među kojima su verovatno privatni, odlučivali da se profit ne usmeri na revitalizaciju nuklearki u Francuskoj. Oni su sad došli u situaciju da podržavljuju EDF. Nemačka je podržavila Uniper. Znači, malo je čudno da mi sad idemo njihovim tragom, da setimo se ČEZ-a. ČEZ je bio i privatizovan, pa su vratili akcije, pa je sad ČEZ državna kompanija. Znači, svaki taj ko bi rekao ja ulažem toliko i toliko da bih dobio 10% kapitala, to je zapravo kupovina akcije i to jeste delimična privatizacija, taj će imati neke uslove. Ako mi hoćemo da sutra nam niko ne naređuje šta ćemo raditi, onda je zapravo bitno da mi imamo profesionalni menadžment i da nam ne odlučuje neko, lepo je što su to rekli i predsednik i ministar finansija, nećemo privatizovati. Ali setimo se koliko je u halabuku u regionu izazvala najava baš predsednika Vučića da je EPS zainteresovan da se širi u regionu. Svi su rekli nećemo da prodajemo svoje. Zašto bi mi sad prodali svoje? U krajnjem slučaju država kada ima pod svojom komandom EPS može da dovede profesionalni menadžment. Oni kažu strance. Ja mislim da imamo dovoljno dobrih stručnjaka da vode EPS, da ne moramo da upošljavamo strance koji će biti menadžeri. Ali treba da im se, ako će država doneti plan razvoja EPS-a u maju, znači onda se sada ovim izmenama akata nije više obavezan konkurs da se traži generalni direktor. Kako će oni baš da znaju koga da dovedu da bude tu? Znači ipak neko treba da ponudi neki svoj background, šta je radio, da napravi plan šta predlaže kako da se radi i da ima odgovornost ako to ne ispuni. Tako da je to ono što je najbitnije. Znači da se izbace političke odluke tipa struja neće poskupeti zato što je to kupovina socijalnog mira, jer mi imamo sada sve veći broj mogućnosti da ljudi koji su socijalno ugroženi ili bolesni dobiju one jeftinije kilovate. Ali tu škripi. Da, evo i predsednik je obećao da se država neće mešati u poslovanje EPS-a. Ja se nadam, eto, znači najbolji način da EPS sutra bude uspešna kompanija je da
se postave, što bi se sad reklo, moderno crvene linije ili zelene linije, kako da se ide u prosperitet i razvoj i da se puste ti ljudi, da im se rokovi i kažu ti do tada moraš to da ispuniš. Ako ne ispuniš, onda odlaziš sa te pozicije. Hvala vam puno što ste govorili za Euronews jutro. Hvala. Jelica Putniković, urednica portala Energija Balkana, bila je naša gošća.